Prema strategiji Srbija 2035, Vojska Srbije će uskoro postati digitalna. A šta to zapravo znači? Digitalna vojska podrazumeva mrežno-centrično ratovanje, a to znači da svaki element oružane sile nastupa zajedno sa ostalima. Dronovi koji snimaju front će javljati centralnoj bazi sve što uoče, dok veštačka inteligencija predlaže šta napasti. Proces donošenja odluke se svodi na samo nekoliko sekundi. Svaki komandir na terenu, kao i štabovi, će imati terminale na kojima će biti jasno označeni neprijatelji, dok će vojnici imati ekrane u šlemovima gde će tačno videti gde se neprijatelj nalazi. Dronovi, roboti i robot-psi će imati značajnu ulogu u tom sistemu, te će na komandu ići da eliminišu neprijatelje kako život vojnika ne bi bio ugrožen. Sistem će integrisati sve, od vojnika do teške artiljerije, te će tako Vojska Srbije postati apsolutno dominantna u ovom delu Evrope, a možda i šire. Za unapređenje vojske i policije biće uloženo najmanje 15 milijardi evra do 2035. godine, dok smo samo u prethodnih 6 meseci uložili više od 50 miliona evra u unapređenje Vojske Srbije.